Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu daću vam predlog za jedno jako lepo kuvano jelo koje se priprema od pilećih karabataka. Na samom početku uzela sam 500 g otkoštenih pilećih karabataka, znači bez kostiju. Stavila sam jednu kašiku vegete, malo ulja i sve dobro promiješala pa ostavila tako da se malo marinira. Za to vrijeme uzimam 2 glavice crnog luka, ovo su nešto malo manje glavice. Iseckat ću na sitnom pa dodajem crni luk u tiganj. Posipam vrlo malo ulja i sada ćemo da odnesemo da se lijepo izdinsta luk na neku nisku temperaturu dok pripremimo ostale sastojke. Za ovo jelo koristit ću i 2 šargarepe koje ću da iseckam ovako na neke tanje kolutove. Možete po želji, ukoliko volite da bude malo ljutkasto, uzeti ljutu papriku i sad ako ne volite da jako dominira taj ljuti ukus, onda ovu sredinu samo izdvojite i iseckajte na što sitnije pa ostavite sa strane, nju ćemo koristiti umjesto bibera. Kada se meso lijepo poprimilo začine, ja ću da presječem ove karabatkove na 2 ili 3 dela, zavisnosti od njihove veličine. Luk se za to vrijeme jako lijepo prodinstao, temperatura je bila nešto iznad srednje i sada ovako kada je lijepo poprimio boju, dodat ćemo unutra i pileći karabatak. Sve to sad lijepo ćemo da izmešamo i odgore da pospemo po ukusu jednu malu kašikicu slatke mlevene začinske paprike i sve lijepo zajedno da promešamo, da paprika lijepo se rasporedi, da meso upije ove lijepe začine. Sada možete dodati seckanu ljutu papriku ili biber ukoliko volite i da dodate malo šargarepe, znači ukoliko nemate ljute paprike onda izostavite, ali ona da tako jako lijep ukus. Dodali smo još šargarepu, sve zajedno promešajte. U početku meso pušta svoju tečnost pa nisam dodavala vodu. Sada ćemo da sipamo i oko 200 ml paradajz soka. Ja imam ovaj dosta gust koji je sa nekim dodacima povrća, baš je veoma ukusan. I prelivam još sa 100 ml vode. Za sada će mi to biti dovoljno. Temperatura je i dalje iznad srednje. Sve ćemo lijepo ovako zajedno da promešamo. Ja ću još malo po svom ukusu da pobiberim. Vi isprobajte ukus. I sada možete da poklopite ovo jelo i da kuvate možda nekakvih 20 minuta. Nakon toga ja sam otkrila, dodala sam još 100 ml vode. Volim da bude ovako gušći sos. Promešala i sad ćemo da spremimo još oko 3 krompira. Tu je otprilike oko 500 g krompira. Naravno povrće vi dodajete po vašem ukusu. Iseckat ću krompir na jako sitne kockice i tako ga spremiti. Meso sa povrćem kuvalo se tačno 30 minuta. Sada sam uzela sve lijepo da promešam i da prebacim u šerpu. Vi ovo možete da uradite i odmah sve zajedno u šerpi, ali ja sam voljela tako u tiganju jer je on malo širi pa da može meso lijepo da se ispeče. Sada prelivam sa 400 ml vode i dodajem krompir koji smo pripremili i sve ću da promešam. Temperatura je i dalje iznad srednje. Lijepo sve zajedno promešajte i pripremite sa strane još vode ukoliko vam bude bilo potrebno. Meni je za sada ovo dosta, pokrite. A sada ćemo da spremimo i noklice, neko zove knedle, kako god. Potrebno je da spremite 2 cijela jaja, malo da posolite, a zatim da dodate i malo ulja, vrlo malo, i da dobro izmutite. Pošto su ova krupnija jaja, onda sam dodavala ovako brašno postepeno, za početak 4 ravne supene kašike brašna i to sve lijepo ovako izmešala. Međutim, smesa mi je bila retka, tako da sam unutra dodala još jednu kašiku brašna i pokazat ću vam na kraju kako bi trebalo smesa da izgleda. Tako da ukoliko imate 2 veća jaja, onda vam je potrebno 5 supenih kašika brašna. Eto, smesa bi trebala otprilike ovako da izgleda, nikako ne bi smela da bude gušća. Ukoliko želite da spremite mekane noklice, kada se one skuvaju, da se tope ustima i da budu savršeno mekane.
Nakon 15 minuta proverila sam krompir i pošto je upio vodu, ja sam dodala još 300 ml vode, što znači da je za moj krompir bilo potrebno tačno 700 ml vode, ali vi pratite i preporučujem vam da uvek tako dodajete vodu iz 2 dela, kako se ne bi desilo da napravite suviše retko ovo jelo ukoliko volite da ono bude ovako gušće, kao što volim ja. Ukoliko volite ređe, vi onda po vašem ukusu dodajte vode kako vi volite. Mom krompiru je bilo potrebno tačno 30 minuta da se skuva i sad to naravno zavisi, možda će vama trebati 20 minuta, zavisi od vrste krompira koju imate. Kada je krompir bio kuvan, dodala sam još 200 ml vode, sačekala da voda proključa i sada ćemo da dodajemo noklice. Kao što ste vidjeli, prvo sam kašiku pokvasila, stavila sam je u tečnost od ovog pilećeg paprikaša i onda dodajem noklicu po noklicu. Volim da koristim malo manju kašikicu pa da dobijem više noklica, odnosno knedlica, kako već zove, mislim da nije ni važno. I onda ostavite, možete malo smanjiti temperaturu i ostaviti da one prosto isplivaju na površinu. To će se desiti kroz nekakvih par minuta i one su tada praktično gotove. Ja ću za sam kraj dodati još malo svežeg peršuna i to će biti sve od začina. Nisam više ništa dodavala, bilo mi je ovo sasvim dovoljno. Ovo je ručak koji ja najviše volim da jedem i jako me podsjeća na detinjstvo, a ovako spremljen sa pilećim karabatkom me podsjeća na dane kada sam studirala i kada sam pripremala često ovo jelo. Tada sam ga pravila sa paradajz s pelatom i bude izuzetno ukusno. Zato sam se sada setila da upotrebim ovaj malo gušći paradajz sos iz DM-a i stvarno je ispalo savršeno. Preporučujem vam da isprobate. Hvala vam mnogo na gledanju. Javite mi utiske i ljubim vas sve puno.